Jesu svi to?
Ne, još imaš to. Imam, onih nema. Aha, onda ajmo sliku napraviti zajedničku. Ajmo jednu zajedničku fotografiju, samo ćemo na ovu. Ovdje, alo. Dečki viza. Ono što radi sada ide zajedničku. Sliku mi oko 12 sati krenut čujemo ovo. Ta pozdrava nagrada. Tebe ne vidim u sredini. Izađi. Ajmo. Malo samo pokažite mi ovako. Ok, hvala.